u kafani zarađujem novac, u kafanu ga i ostaje. Moj otac nije umro u prirodnom smrću, ubio mi se otac, izvršio sam ubistvo. Odakle nadimak crnogorski Aca Lukasi? Zašto si bio uhapšen? Šta tebi znači ne bih što je najponud? Ljudi, bomba! Se dešavalo nekada posle svirke zaglaviš u krevetu sa nekom ženom? Ne bih, zato što ga ne poštujem nikako. Dakle, zašto ga ne poštujem? Najveće razočarenje mog života. Jesi je prevario nekad? Nisam nikad. Ima ta jedna stvar zbog čega se kajem, bio sam u zatvoru zbog nje. Ali si ti nekad imao dodira sa nedozvoljenim supstancama? Pa izgleda tako da nikad nemaš banke žute. A jesi nekad završio u krevetu sa nekom pevačicom? Jesi. Jesam. A jesi nekada platio za seks? Da. Ako je mogla kamera da stigne da te uhvati kako si pobjegao.